jedan kratki osvrt na Marinovu Basic Pro Coach certifikaciju. Prije certifikacije radio sam posao koji realno nisam volio raditi, ali sam ga radio zato što se od nečega živjeti mora. Certifikacija mi je donijela puno toga, to mi je bio zapravo sami start da krenem u te neke trenerske vode. Jako mi je drago da sam napravio taj korak, to mi je jedan od boljih koje sam napravio. Reakcije mojih klijenata, nažalost tada ih nisam ni imao, jer kažem, tek sam bio na nekom početku. Program prvih godinu dana nisam u stvari ni koristio i prvi puta sam dobio priliku da ga koristim u radu sa grupom koju sam vodio. Ljudi su stvarno bili oduševljeni, to sam vidio po broju članova koji su dolazili na trening, iako nismo imali preveliki prostor za trening, nas je znalo biti po 20, znači bilo je prostora, uglavnom bila je gužva, sad ne znam koliko je u kvadratima bilo, uglavnom bila je gužva, po tome sam ja vidio i broj nije padao, po tome sam ja vidio da se to ljudima jako sviđa i naravno na kraju svakog treninga sam čuo danas je bilo super, danas je bilo super. Nije poanta samo napraviti dobar trening i da to bude jedan, poanta je da to bude održivo. Da li se osjećam bolji trener? Definitivno dobio sam puno znanja na jednom mjestu koje naravno treba nadograđivati i fakat se smatram da sam bolji trener od tada. Što sam naučio i kako mi je pomogla, kažem, prvenstveno mi je pomogla u vođenju te grupe. Zašto? Zato što je sustav dobro razrađen, krenuši od samoga zagrijavanja pa do samog kraja i istezanja. Tako da stvarno sam jako zadovoljan i lako se ubaciti u taj program. Kom bi preporučio Pro Basic certifikaciju? Preporučio bi svakom ko želi napraviti ozbiljniji korak u svojoj trenerskoj karijeri. Naravno, to nije jedini način s kojim se može doći do nekakvog, ajmo reći, uspjeha, do nekakvog znanja, ali definitivno je jedan od boljih. Tako da doslovce bi preporučio svakome ko je u ovom poslu jako dobra odskočna daska, a i ako se trener na nekom višem nivou, sigurno možete primiti, odnosno dobiti dovoljno informacije da bi svoj posao podigli na jednu višu razinu. Eto ga, to je moj kratki osvrt. Uživajte i čujemo se i vidimo se.